Pet dana predsjednik Vučić proveo je u kasarni u Loznici. Dakle, skoro kao ceo Vulinov vojni rok. A osim divnog smeštaja, udobnog kreveta, solidnog plakara, mokrog čvora i supiških čiklonje, izgleda da se i van kasarne mnogo lepo proveo. Mislim, povod ove ekskurzije bio je da narodu objasni i da narod razume da ovo oko kopanja litijuma nije ništa strašno, a da bi delovalo još manje strašno, pre litijuma napravio je palačinke. Nutella, plazma i malo jadarita. E, uništio sam joj i oblik i sve, ali nema veze. Uništio oblik, je li to za Srbiju priča ili... A ne, za palačinku. Izvinite, nastavite. Ovo je gotovo. Da. Šipura, kajsija i keks. O, bravo. Vojnički poziv po prirodi stvari nosi puno izazova, ali ne verujem da je ove hrabre ljude i jedna obuka pripremila na ovu torturu. U slučaju da vas vrhovni komandant ponudi palačinkom koju je sam spremio, kako postupaš po pravilu službe? Ako je, smeškaš se, žvačkaš, neprijatnost čuvaš u sebi. A ljudi, sećam se ja, u vojsci prvi dan roknuti neku inekciju, možda jedeš mesni narezak spoda, a kamoli predsjednikov šipurak. Nakon palačinki usledilo je povečerje, pomenuti časopis i noćenje. Sljedećeg jutra, nakon posete mokrom čvoru i urednom čistom toaletu, nije bio baš toliko čist posle svih onih palačinki, predsjednik je obišao radove na saobraćajnici Šabac-Loznica. Ništa lepše od asfalta ne miriše. Palačinke sinoć lepe, mada meni šipurak divno miriše, ali ništa kao nov asfalt. Ovo je najlepši miris koji može da postoji. Lepo, sada znamo i to. Najlepši je miris asfalta. Lepši čak i od mirisa šipurka, mirisa punjenih lignja žaru i mirisa parizera na akciji. Ako mene pitate od mirisa, dobro, asfalt, ok, jesu otrovan, ali mogu da njušnem, ali lično preferiram miris lepka, pogotovo Carbofixa. I recimo miris bebe. Ajde kažemo miris bebe kad je zalepiš Carbofixom, kad je premažeš. Što bi to neko radio? Pa kad je čuvaš da ne pobegne, samo je spojiš sa vratima. A vi, jel volite vi miris asfalta? Mlad momak Džavid, glavni je za asfalt. Ja sam. Sam. Džavide, voliš asfalt? Pa ta, moramo da volimo asfalt, radimo kako treba. Kakav majstor small talka. Doajen neobaveznog časkanja, a da uopšte ne ispadne neprijatno. Čovek koji asfaltira, jel voliš asfalt? Gradska čistoća, voliš džubre. Pogrebne usluge, voliš smrt. Ginekolog. Dobro to. Čuda. Poseta Loznici bila je prilika da se javnost podsjeti na sve ono što predsjednik privatno voli da radi. Osim uživanja u mirisu asfalta i pravljenju palačinki, njegov veliki hobi je košarka. Ali ne brinite, nije bilo ovoga. Ovoga puta bio je samo košarkaški trener, a deci su data uputstva slično kao vojsci. Ovo se snima, nemoj se smeješ, klimaj glavom kao da kapiraš ta priča i slušaj vrhovnog komanda ovog bože trenera. Ko je najstariji od vas? Ti ideš ovdje da ti on da, ako može. Ako prođe taj pik sa ručem pokom. Ti staneš četiri, stane ovdje, ti staneš ovdje. I sve vreme, svaki napad izlazi ti visoko. Daješ loptu ovdje, dakle, ti daješ ovdje na četvorku. To da kad bude, recimo, Petrović. Ovdje nam je trojka, ovdje nam je dvojka. Ideš, radiš pik sa njim. Povuci se na 45 stepeni da ostane sam. Ako nisi ostao sam, idi ovdje. Razmeni poziv, dvojka da se izvlači ovdje po 45 stepeni da ostane sam na pik. A ako protivnik slučajno preseče, šipurak. U ovom skeču vidjeli smo predsjednika ulozi trenera podmlatka. Ba, dobro, od nečeg mora se počne. Pa ne može odmah na klupu reprezentacije. Valjda. Kari, vrati se, molim te. Ako nam ovaj dođe, neće biti ono svi za jednog, jedan za svi, nego svi za jednog, tačka. I da, nema lakih poena osim ovih političkih poena. To kad klincima nešto kao crtkaš ili kad vojsci daješ palačinke, sve laki poeni. Ili možda je ovo, vidi, laganica poen. I koliko dugo ovako kuvate pekmez? Pa, 3-4 sata. 3-4 sata. Da, da, možda i 5. Tako. Koje žene izdrže da 4-5 sati... Pa evo vidiš, mlade sve, sve mlade komšinke, vidiš, pozajme se i onda kuvaju, druže se i tako. Dobro,
Ovo je, mnogo je lepo, mnogo lepo miriše. Izvinite što sam... Samo da probam da vidim da ne bih izdržao ni 5 minuta, ni 5 sati. O, mnogo lepo ovo. Da se meša 5 sati. I evo, ne želim više to da radim. Jel, snimljeno, snimljeno, imamo kadar, imamo, ajmo dalje. Nema lakih poena u košarci, ali ove političke samo sipaj. Predsjednik međunarodom zainteresovan za život i rad običnog malog čoveka. Idemo dalje sa tim. Tomo. Šteta bi bila da se reprobuje. Tako je. Samo izvolite, slobodno. Sve domaće. Slatko trešanje. A šta je ovo šljivin kolač? To je šljivin kolač, da. Šta je ovo šljivin kolač? I to je naše prvo pitanje za 0 dinara. Pazite dobro, šta je šljivin kolač? Pod A, kolač od kajsije, pod B, kolač od jabuke, pod C, kolač od višnje, pod D, kolač od šljive. Polako, razmislite, ne brzajte. Imate pomoć prijatelja, imate pola-pola. Kako negde, u kom pravcu razmišljate kad čujete šljivin kolač? Od čega bi to moglo biti? Kajsija, jabuka, šljiva? Šta kažete, pomoć prijatelja? Ništa, putem 063 moje mreže, pozivamo prijatelja, kako se zove, Mile. Uf, njega ćemo teško telefonom razumeti, bolje se vi lično nađete s njim. Voda je izvor života. Vode su nam najvažnije, naše reke, naše jezera. Morat ćemo mnogo toga da uradimo da bismo ih očistili i sačuvali za budućnost. I nikakve kompromise po tom pitanju nećemo praviti. I glavni uslov za sve one koji bi da istražuju, a zatim eksploatišu naše rude, bit će da niko i nikada ne ugrozi naše reke i naše jezera. O, kako je lepo! Izvinite, Jovane Memedoviću, nismo vas prepoznali. U novoj epizodi sasvim neprirodno sa Acom i Miletom. Dva čuvena ekologa, od kojih jedan ne zna šta je šljivin kolač, a i drugi više preferira faunu nego floru. Faunu koja u početku bezbrižno trči livadama i pašnjacima, a potom se isto bezbrižno vrti i povremeno poliva pivom. Da fino uvati onako korica. Jel, Jarane, pošto ti je kilo faunetine? Ali da, čuvajmo prirodu, čuvajmo naše reke. Rio Tinto u Fozonu, tu smo, poznati smo baš po tome. Više decenijsko iskustvo u čuvanju reka. Ne znam, da li je sad možda trenutak da podsjetimo da, ali uz nežnu muziku, dakle, da Beograd i dalje nema fabriku za prečišćavanje otpadnih voda i da se guvna i dalje direktno izlivaju u Savu i Dunav. A kad smo već kod guvana, predsjednik zna šta narod voli, te se nakon istovara po Drobnjaku, po Tomi Moni i komu je već dežurna meta, ovoga puta prigodno olakšao po ministru Martinoviću. Ajde, Martinoviću, da častite. Kolike su nam sad subvencije za mleko? Sad nam, šefe, ide IPARD 3, javni poziv traje do 16. Nisam te pitao za to, nego te pitam naše subvencije za mleko. Subvencije za mleko, ako govorim, premije su 19 dinara. Premije. Samo za mleko premije koje isplatimo. Na godišnjem nivou. Spremi se sledeći put kad ideš sa mnom. Spremi se sledeći put. To, koliko li je to... Da ti ne kažem dalje. E, pa ovo je da se čovek zapita ko postavi ove likove na ministarska mesta. Ko vodi vre tu kadrovsku politiku? Pa zar nema u toj stranci neko bolji, stručniji, ozbiljniji, spremniji od Martinovića? A dobro, stranci teško da ima, to nam je što nam je. I konačno, nakon što je javnost lepo omamljena najlepšim mirisom asfalta, šljivinim kolačem od... ne znam, kajsije i palačinkama sa šipurkom, na red je došao i razgovor predsjednika i kompanije Rio Tinto sa građanima. Generalni direktor ove kompanije, Jakob Stausholm, pripremio je za ovu priliku ne jedno, ne dva, nego čak 6 obećanja za zabrinute građane. Svestan sam da Rio Tinto nije zadobio poverenje srpskog naroda i zato sam došao da vam lično prenesem 6 obećanja koje vam dajem. Prvo, lično ću nadgledati ponašanje mojih zaposlenih. Drugo, svi naši zaposleni će jesti lokalnu hranu, piti lokalnu vodu i disati lokalni vazduh. Čekaj, stop, stani. Disati lokalni vazduh? Kakva čast za lokalno stanovništvo. Ej bre, takva jedna velika kompanija dođe ti na noge i ne ponese svoj vazduh, nego diše isto ovo što ti dišeš. A nije džabe slogan Rio Tinta, buši globalno, diši lokalno. I čekaj, stvarno, sve ovo što zatruju, što kontaminiraju, to će isto da jedu koji naš narod. I vodu da piju, sve. Znači, kad već trujemo vas, trovaćemo i nas, pritom ne nas, rukovodstvo, nas, direktore, menadžment, nego obične radnike, šljakere, potrošnu robu.
Sve to u ostalom ide u statistiku. Iskopali toliko i toliko, pokopali toliko i toliko. A kad smo već kod obećanja, ima i ovaj predstavnik i lobista Rio Tinta u Srbiji neko obećanje. Možda palačinke s asfaltom i litijumom ili... Šta mene briga za litijum? Mene interesuje mogu li ljudi budu zdravi. Ljudi, šta je bilo u onom šljivinom kolaču? Jer vidite šta je, ovaj čovek nam probi glavu pričom o litijumu i prilici koju ne smemo da propustimo i koliko je litijum naša razvojna šansa. Pa je li ovo isti onaj čovek koji je mahao onom cigletinom litijuma kao u Teleshop reklami? Ali dobro, evo sad baš ga briga za litijum i onda valjda sad ide obećanje. Šta mene briga za litijum? Mene interesuje mogu li ljudi budu zdravi. Ako ljudi mogu budu zdravi, to je za nas dobar posao. Ako ne mogu budu zdravi, nema tog posla, tačka. I tako reći, ne škopat. A u nastavku izlaganja predsjednik Srbije naglasio Rio Tinto mrši Srbije, neće kopati i ta čuda. Ali ako slučajno Rio Tinto probaš da kopaš, a da pritom ugrožavaš zdravlje ljudi i kržiš svoje obećanja, svih šest, ima da ti predsjednik lično izbije taj domaći lokalni vazduh koji dišeš, a boga mi možda dobiješ i po Rio Tinteri. Evo pogledaj.